Želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom, da živite sa uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih i najlepših poslova u životu. Savetujemo vas da ne žurite, da štedljivo trošite i reči i osjećanja. Nemojte odmah potrošiti sve. Rasporedite svoju ljubav i uzajamno poštovanje na svaki dan zajedničkog života. Zakon kaže da ako muž i žena u bračnoj zajednici ravnopravni, a to može i lepše da se kaže, povećajte svoje obaveze da ne biste ugrožavali pravo ljudi. U današnjem svečanom činu stekli su se ne samo obostrana ljubav, već i vaši pojedinačni i zajednički interesi. Brak ne može biti